Pa kako će ja, dobar dan. Dobar dan. Ja se zahvaljujem Marku Janačoviću, vlasniku, i vama zaposlenima što ste pomogli ovoj porodici Savić. Mi smo vam sve spakovali, ima tu znači hrana, ima i hemija. Čuli smo da je malo dete u pitanju, da. Bebica, ima i pelene, tako da ima od svega po nešto. To je to, da? Mnogo vam hvala. Evo ruka. Hvala vama, prije kako to. Kako se zovete? Ivana Živković. Hvala Ivana. Hvala vam. Rečno. Ja idem sad odmah kod njih. Da odmah idem kod njih, ja sam mislio da pođe neko od vas, ali je gužva, rekao što. Pa baš je velika gužva danas, u Odjevu trebamo i da napunimo market, baš velika cirkulacija. Da, samo radite, mnogo vam hvala. Hvala vama. Prijatno. Idemo.